Pijaca nije samo mesto kupovine i prodaje, već i mesto susreta, razgovora i životnih priča. Upravo tamo razgovarali smo sa sugrađanima i pitali ih jednostavno pitanje: šta ih danas čini srećnima, šta im popravi dan? Odgovori su bili iskreni, životni i jednostavni. Meni svako jutro kad ustanem i kad vidim da sam zdrava, da sam ustala, to me čini srećnom. Pored toga moja divna porodica koja me jako čini srećnom, moji unuci, moja deca, moja mama stara još uvek dok je tu sa mnom, muž moj, znači svi moji, to je meni najveće blago u životu i sreća. Kad ujutru ustanem živ i zdrav. Neke male sitnice možda? Tako je, normalno, ništa krupno. Zdravlje i... Zdravlje najprije. Kad sam zdrav, to je sve dobro. I jedino, čuj, ali zdravlje je prvo, a drugo vidim lepo nama ide sve. Ne možemo da se žalimo ništa. Narod kad ima lepo ponašanje, lepo osmijeh kod ljudi i kad su ljudi zadovoljni kad dođu na pijacu. To vas čini srećnom, a neke, da kažem, privatne stvari, sitnice. Normalno kad su moja deca sretna, zadovoljne, kad napreduju, rade, uče, gledaju, slušaju, Bože moj, nešto normalno. Lepo vreme, srećna porodica, mir, kako u Srbiji, tako u svetu da bude i to je najvažnije. Zdravlje prvom redu, to je najvažnije. Drugo mi ne treba. Bilo je i onih koji su sa osmehom priznali da im dan ulepša kada na pijaci prodaju sve što su toga dana doneli. Kako kažu, nije samo stvar zarade, već osjećaja da se trud isplatio. Šta vas obraduje najviše, osim da ste zdravi? Da sam zdrava i da sve prodam što donesem. Kad dobro prođemo na pijaci. Još nešto? Šalim se, pa ne znam, male stvari umeju da naprave baš dobar razlog za sreću. Na primjer? Pa ne znam, meni recimo neki alat ili nešto, moje supruzi neka vangla ili neka šerpa. I dok svakodnevnica često donosi brige i izazove, naši sugrađani su nas podsjetili da sreća često leži u malim stvarima, zdravlju, porodici, razgovoru i običnom danu, možda ponekom poklončiću. Jer kada smo zdravi, šta nam više treba?